Dobar vam dan, dragi ljudi. Evo nas u novoj epizodi Folklor magazin podcasta. Ja sam Dragana Ćaldović, a danas sa mnom Jelena Arsić. Ćosa, nama svima poznata u folklornom svetu, u igračkom svetu, balerina naravno, ali balerina koja je prošla kroz folklornu porodicu i jednom u folkloru, uvek u folkloru. Ćoso, zdravo, dobro ti nama došla. Zdravo, bolje vas našla, hvala na pozivu. Kako si? Odlično sam, hvala na pitanju, dobro je, nije loše, sezona završena, za mene 30. u pozorištu na Terazijama, neki jubilej, još jedan od jubileja. Otkud pozorište na Terazijama? Pa mama me upisala na balet kad sam bila mala. Možda sam htjela baš folklor da igram, gledajući nju, ali ona je insistirala i upisala me vrlo rano u baletsku školu i ne žalim se sad. Ne žalim se sad, ali ko zna kako je to meni u mladosti i u detinjstvu delovalo. Ajde, već pričamo, znači od početka odrasla sam gledajući majku koja je igrala u ansamblu Kolo, naš nacionalni jedini profesionalni ansambl. I za mene je to bilo fascinantno kao dete. Sam odrasla na koncertima na Kolarcu, uglavnom svakog utorka su tada bili koncerti na Kolarcu u Beogradu i u čuvenom Braći Stamenković, današnja scena i sala Vlada Divljan. Oni su tu probali. Ja sam kao dete stalno to gledala i uživala, upijala. I to mi je negde ušlo duboko u krv i mislila sam, odnosno bila sam sigurna da ću se time baviti. Međutim, majka me upisala na balet. Od malena nekako ispunila u stvari svoju neostvarenu želju preko mene, ono kad kažu ambiciozni roditelji, neka hvala joj na tome, zaista. Nju niko nije odveo na balet kad je bila mala, možda je ona to umela, možda čak i bolje od mene bi bila balerina. Niko je nije odveo, ona je otišla sama u folklor u nekim kasnijim srednja škola, otprilike počela da igra i ona je tu želju preko mene ostvarila. Ja sam upisala baletsku školu, ali meni je srce igralo sa folklorom. Uvek nekako. Sećam se ja tebe kad si ti kao mala devojčica bila u Kolovoj sali, mi igramo, a ona mala balerinica sa onom punđicom na glavi dolazi, da, onako sitna jedna devojčica. I Juca kaže, ja, ovo je moja Jelena, ona će biti balerina. Majka me upisala u baletsku školu jako rano i meni je drago zbog toga, zato što sam se na kraju srećno i zaposlila u pozorištu na Terazijama, ali moram da kažem da sam kao dete odrasla takođe i na fudbalskom terenu, jer mi je otac bio fudbaler, pa kasnije i fudbalski trener i on je recimo svojim fudbalerima govorio niko neće igrati u reprezentaciji ako ne bude znao da igra kolo, to jest folklor ili ti srpsko kolo. Zašto je on to govorio? Pa verovatno iz više razloga, naravno zbog nekog našeg osjećaja za nacionalnost, za Srbiju, za taj divni naš folklor koji treba sačuvati kao tradiciju, a i za noge koje treba vešto da pletu i da rade onako kako je potrebno i na fudbalskom terenu. Tako da ja mislim da je folklor u svakom slučaju nešto lepo i dobro sa sve nas. Koliko ti je bilo naporno u baletskoj školi? Pa balet je jako težak. Jako je težak u svakom smislu. Znači, baletski nijedan pokret nije prirodan, nego je potpuno van nekih naših priroda. Kad čovjek stane ravno. U baletu je sve nešto otvoreno i na drugu stranu drugačije i pokreti su, recimo, neprirodni. Nekima jesu prirodni, meni nisu. Ja sam prosto bila neki sportski tip, bila sam mala, žilava i više sam bila možda, jako mi je ritam išao lako i neki sportski tip sam bila, tako da za mene je balet bio težak. Znači nisam bila dovoljno ni elastična, imala sam skok, imala sam vrteške, prosto imala sam tu neku ravnotežu, imala sam svoje predispozicije koje su bile dobre, koje dan danas koristim i koje mi pomažu, ali balet je mnogo težak i mnogo odricanja je potrebno, svaki dan mora da se vežba, a ne znam koliko su beneficije velike u baletu. Mislim da je dosta, za mene i za moj karakter je to bilo, da ne kažem ružnu reč, bilo dosadno. Za mene jedna predstava baletska je lepa, ali moj karakter nekako nije ispunjavala do kraja. Ja sam se nadala da ću igrati neke karakterne uloge, tako da imate, znate, recimo u Labudovom jezeru ima mađarska igra ili recimo ima Carmen ili ima Don Quixote i tako. To su neke španjolke, uglavnom neke mađarske igre, neke karakterne uloge i ja sam se tome nadala. Nešto nikad nisam sebe videla kao Labuda. Prosto nisam. Nisi taj tip. Ne, nisam. To je za mene bilo sporo
i dosadno, mnogo odricanja, mnogo rada. Ne znam, možda sam lenja, možda me nešto drugo vuče, ali jednostavno meni je balet bio na neki način spor. Ali u tom školovanju baletskom takođe si došla do folklora. Pa mi imamo predmet folklor, imamo predmet karakterne igre, moja divna profesorka Keka nam je, ona inače bila u folkloru u Krsmancu, tako da nam je prenela i ljubav ka ansambl igri, uopšte folklor je ansambl igra i to je malo drugačije od baleta. U baletu te uče da budeš solista, da budeš sam na sceni i da budeš najbolji, jedini i drugačiji. A folklor je ansambl igra gde držiš nekog za ruku i moraš dobro da vidiš da budemo svi u liniji, da svi budemo ujednačeni, da svi igramo zajedno, identično i tako dalje. Vrlo je drugačiji pristup. I imali smo folklor kao predmet, odnosno u okviru karakternih igara imamo i srpski folklor. Imamo ruski folklor, mađarski folklor, italijanske igre i tako dalje, pa i srpski folklor. A čak je moja generacija, evo to ću da kažem zbog istorije baletske škole, u mojoj generaciji se prvi put desio folklorni odsek. Znači, ko nije prošao na klasičnom baletu u baletskoj školi za srednju školu, imao je prava da nastavi školovanje na folklornom smeru. I danas mnoga deca završavaju srednju baletsku školu, folklorni smer. Da, i dosta tih igrača je trenutno u ansamblu Kolo. U ansamblu Kolo i na moju sreću i u ansamblu, u pozorištu na Terazijama. Pozorište na Terazijama je možda jedino pozorište, izvinite što ja pričam sad to je isto, ima veze sa folklorom, naravno. Skroz je u redu. Pozorište na Terazijama je jedini ansambl i jedino pozorište koje prima iz baletske škole sva tri smera. Znači, mi primamo igrače i sa klasičnog baleta, i sa folklora, i sa savremenog, zato što nam je takav repertoar. Ali u Kolo dolaze sada igrači koji su ozbiljno obrazovani plesno na svaki način. Znači, oni imaju i modern balet u baletskoj školi i klasičan balet, a potrebno je to. Znači, klasičan balet jeste osnova za svaku igru. Kažeš, odrastala si uz folklor i na sportskom terenu. Da. Koliko ti je taj folklor i taj sportski teren pomogao u baletu? Da li ima veze? Apsolutno ima veze. Prvo, disciplina je jedna u pitanju, znači vodiš računa o svom telu, to je prvenstveno osnov za sve čim se baviš svojim telom. Tvoje telo mora da, to mi je otac stalno govorio kad sam bila mala, ti nemaš instrument na kome sviraš. Tvoje telo je instrument. I ti taj instrument moraš da osposobiš da bi mogla što lepše i bolje da sviraš. I taj instrument treba održavati da što duže traje. Tako da u tom smislu tako sam odrastala i otac i majka su se bavili tim poslom gde ti je bio potreban tvoj instrument, a to je naše telo. I onda kad me pitaju kao, ti držiš dijete i ostalo, ne držim nikakvu dijetu, ali kao podrazumeva se. U stvari, neke stvari se podrazumevaju. Da čuvaš svoje telo. U tom smislu je slično sport i folklor, to je sportska disciplina. Prosto potrebno ti je telo koje je izdržljivo za mnoge stvari. Naravno, jedan režim. Tako je, pa kao je što i sportisti i folklorni igrači i baletski igrači imaju beneficije, koje mi opet, nažalost, ne možemo da ostvarimo što se tiče kulture. Uvek apelujem kad god sam u prilici da to izgovorim, dajte nam da idemo u penziju onda kad nam je vreme. Da ne bi operisali kukove i ostalo. Jasno, sve ima svoje. Ne može baš u 50 može. Pa može nešto. Ne može da se igra balet, može rekreativno možda, ali profesionalno očekivati od nekog da pravi neke rezultate u klasičnom baletu ili u sportu vrhunskom nema od toga ništa. Ali postoje neke druge uloge. Ja recimo trenutno u pozorištu na Terazijama igram uloge koje su primerene mojim godinama. I to mi je iskustvo iz folklora. S obzirom da sam u folkloru pevala, i imala i neke glumačke zadatke, kao i u baletskoj školi, sada u pozorištu na Terazijama imam solističke uloge u kojima pevam i glumim. Plus, benefit u stvari. Pa jeste. Dobro, završila sam i muzičku školu, klavir sam završila i u ansamblu Kolo sam bila primljena. To ću sad da vam ispričam kako. Ja sam već bila u pozorištu na Terazijama stipendista, znači iz baletske škole dobila sam stipendiju i počela da igram na Terazijama. I krenula su neka teška vremena, 90. godine, krenuo je rat. Međutim, u jednom trenutku zaposlilo se mnogo devojaka, bukvalno je bilo daj poslednji krug da se zaposle ko je sve mogao i nekako nas tri koje smo bile stipendiste su ostavili za kraj. Pre nego što su nas zaposlili, moj prijatelj Aleksa Jelić i ja se dogovorimo da odemo u ansamblu Kolo. U tom trenutku je Koča
Dragan Kovačević Koča, bio direktor ansambla Kolo i gledao je neku predstavu na Terazijama i video je mene i pitao me da li bi prešla u ansambl Kolo. Ja sam oberučke prihvatila, jer mislim da živa ne bi bila da folklor nisam zaigrala. I tako sam ja zaigrala folklor prvo pa u Kolu. A kako je bilo? To je neko novo iskustvo. Mislim, balet je jedno, narodna tradicionalna igra nešto sasvim drugo. Koliko ti je bilo komplikovano da se vratiš ili jednostavno, obzirom da je majka bila deo te priče? Moja majka je bila prvakinja već tad, ja mislim, ansambla Kolo i tako je kao prvakinja i otišla u penziju. Ja sam upijala, ne znam da li se gledanjem uči, ali verujem da geni su čudo, da. Ja sam kao malo upijala te koncerte i pamtim, dođem kući pa pevam celu noć, pevam ceo koncert kao da sam ga skenirala i zapamtila. Sve sam znala koreografije i sve pesme, što nije mala stvar. Ali nije dovoljno, naravno. Ja sam verovatno jedna od retkih balerina koja mogla da igra folklor. Prosto folklor je drugačiji. Mnogo sinkopa, mnogo brzih koraka, mnogo ritmova, južnjački ritmovi, teški. Pamtim i Staru planinu i Leskovac i Vranje i svašta nešto. To ne ide baš lako balerinama. I ja mislim da sam jedna od retkih koja je to mogla. Prosto za mene je to bilo nekako prirodna stvar. I ansambl Kolo me primio za stalno i to je moje prvo zaposlenje. 93. godine, tako sam, znači 92. sam diplomirala u baletskoj školi, bila stipendista na Terazijama i prvo zaposlenje mi je u stvari u ansamblu Kolo. Međutim, nije se više putovalo, embargo je došao, zatvorene su bile granice, mi smo otišli do Grčke, otišli smo u Crnu Goru, u komšiluk. Tako je, promenio se repertoar u ansamblu Kolo. Znači, ja pamtim kad sam gledala svoju majku, da je koncert izgledao, ono što kaže, od Vardara do Triglava, cela bivša Jugoslavija, sve koreografije svih republika, a onda se samo saseklo sve to, igrali su samo Srbiju i za mene je to nekako bilo manje inspirativno, a da ne pričam o tome da sam odrasla od majku koja je putovala i obišla ceo svet. I kao ja pamtim kao maše mami, mama ide Tunis, Alžir, Maroko, mesec dana i nema je. Onda, ne znam, 2 puta Japan. Mama ide, evo je iz Japana, London, Nemačka, Australija, Amerika. Znači, prosto ceo svet je obišla i meni je to bilo kao, kako sad ja, zašto ja ne mogu da putujem? Meni je to bilo normalno. Ali mojoj generaciji se to nekako nije dalo. Ja sam čak pokušala da otputujem u Ameriku sa frulom. Moja majka je prva generacija frule, a ja sam, ne kažem poslednja, ali možda jedina koja nije otišla u tu čuvenu Ameriku. Znači, čuveni Džale. Dragoslav Đađević. Dragoslav Đađević Džale je pozvao, pravio je turneju i ja sam bila pre Kola gost u njegovom programu koji je spremao turneju za Ameriku. On je pravio, recimo, to je bio folklor, ali nacionalni, internacionalni folklor, ruske, ciganske, mađarske i srpske i tako. Gde se balet savršeno uklapao. Tako je. Znači, bukvalno kroz baletske pokrete smo izvodili folklorne internacionalne koreografije i on je imao već uigranu šemu za turneje u Americi. Moja majka je prva generacija, znači to je krenulo neke 60. godine i mnoge generacije su prošle, mnogo ljudi je ostalo u Americi, toj čuvenoj, a mnogi su se vratili, nastavili drugim putem u životu. Ja sam mislila idealna prilika za mene, da malo obiđem svet, da igram nešto drugo. I čak sam povela neke drugarice iz pozorišta, rekao idemo da igramo folklor, idemo malo putujemo u Ameriku, šta fali? Međutim, rat je krenuo i nije moglo. Eto, anegdote jedne. Ne može da se krene, srpski pasoš i kraj ne postoje, one jugoslovenski, znači više nije moglo nigde. Džale je smislio da mi idemo na tuđe pasoše i celom ansamblu je podelio bugarske pasoše od nekog folklornog društva iz Bugarske. Pokušali smo, ali nije nam uspelo. Nije nam uspelo i eto, prosto mi se nije dalo ni sa frulom da putujem, pa nekako ni sa Kolom da putujem i onda sam shvatila da taj repertoar sad, znači vraćam se na ansambl Kolo kad sam igrala 93. je za mene postao odjednom hermetičan u smislu kreativnog, da sam muško igrala bi folklor. Sigurno, ostala bi u folkloru. Nešto su mi bile karakternije i energičnije koreografije za muškarce. Žene su mi uvek nekako bile inferiorne u pozadini. Igrale su 2 levo, 2 desno. Ne kažem. Ima divnih koreografija za žene. Mislim, ja sam čak imala i priliku, opet 45 godina Kola,
Sad shvatam koliko to nešto bilo i istorijski. Radojica Kuzmanović je tada postavio koreografiju Mađare. I to je koreografija koja se izvodi dan danas u ansamblu Kolo i promenili su se mnoge generacije, a na meni i na Gorančetu, našem dragom kolegi, pokojnom, Goran Mitrović. Znači prvi solisti ste vi bili. Tako je. On i ja smo imali solističke te deonice i to je Radojica pokojni na nama uradio i to smo božanstveno izvodili. Čak i to je bilo, tako je bila proslava 45 godina Kola u Sava centru. Tako je krenulo, to je. Tako da, meni je bilo lepo u Kolu. Ja sam uživala, mnogo sam uživala u sali dok se vežbalo. Meni je to jako zanimljivo, u trikojima sve. Ali meni su koncerti bili naporni. Meni je to bilo nešto preteško. Ne kažem da sad ja to nisam mogla da izdržim. Ali nekako već sam osetila pozorište. U pozorištu stvari idu nekako lakše. Mnogo veći tim ljudi se bavi glumcima, neko ti stavi periku, neko ti obuče, neko te čeka, sve nešto oko glumca, mnogo im se prosto daje na značaju, a folklorci jadni rade sve sami. Ja znam da postoje divni ljudi koji tamo to peglaju, čiste, sve, ali pamtim svoju majku koja ceo život sama sebi kači kike, pa onda za svaku tačku sama stavlja sebi dukate ili cvet, pa sve je original. Znači, nijedan deo kostima koji se nosi u Kolu, znači, evo, ispravi me, a ja mislim da je tako, svaki je originalan. Znači, dukati su onakvi kakvi su teški zaista. Marame, svaki deo kostima je originalan i jako je težak. Znači, nisu materijali veštački, nego su pravi. Meni je to bilo preteško. Znači, Leskovac koji traje 15 minuta, sve numere traju tako dugo, treba i da igraš i da pevaš. A da dišeš ne moraš, to nije uopšte, ako uspeš, diši usput. Tako da meni je to nešto bilo teško, a eto nisam imala tu drugu stranu medalje da putujemo i da se družimo onako kako su to radili naši roditelji. Šta sam htjela te pitam? Paralela, folklor, tradicionalna narodna igra i balet. Pa staviš jednu maramicu na sebe, to je kao balet ili neki trikojčić i to deluje laganije, ali je teško. Težak je baletski pokret i ko ga nauči, kome to dobro ide, treba time i da se bavi. Ja se sjećam čak da mi je otac rekao, sine, ti se ne prezivaš, nećeš ti biti prima balerina. Znači, sve su Pilipenko, Ataljanc, Lukatelli i tako dalje. Teško će naići da bude prima balerina. To je neka njegova teorija bila. Znači, da mi tu kao neku genetiku nemamo otprilike. U stvari me je tešio, verovatno, treba da trupam i da budem negde plesačica folklora. Igračica. Ali opet kažem, ima nešto što je teže u folkloru. Balerine imaju prosto taj neki laki kostim ili nešto manje od kostima i imaju čitavu mašineriju oko sebe. U folkloru sam sebe oblačiš i preteški su kostimi i preduge su koreografije. One traju po 7 minuta ili ne znam, Srbija koja traje 10 minuta. Znači 10 minuta treba da igraš, pevaš, da skačeš u originalnim kostimima. A onda imaš 5 minuta koliko traje sledeća, da se presvučeš za sledeću i svaku drugu igraš i to traje 2-3 sata koncert i dok dođe Vranje na kraju, sećam se, imala sam ovako facijalis na jednom koncertu na Kolarcu, potpuno mi se u kojoj nisam mogla da se smejem toliko, i to mi je bilo naporno. U baletu ne moraš, u baletu smo jako ljuti, pa smo ozbiljni, pa imamo i ovo i ono, ali u folkloru mora. Folklor je prosto neka radost koja se prenosi, neka slika naše zemlje, najlepše moguće i to je meni bilo sve naporno i teško. Prosto teško mi je bilo da se preslačim, da se oblačim, da mi je to teško. Sećam se toga oblačenja čarapa unazad. Znači kako idu koreografije od Srbije pa do prema kraju koncerta na Vranje, da se unazad oblače čarape. Vranje, pa Stara planina, pa znači ti počneš koncert sa 5 pari čarapa, jer nemaš kad da skineš i obučeš, nego samo skidaš. Jeste zanimljivo, ali kad odeš na neku letnju scenu, a napolju je 35 stepeni, a ti kao sve to imaš na sebi. Baš je lepo kreativno. Nije prijatno, ali je sve zajedno to lepo i poštujem i zato i treba da imaju folklorni igrači i beneficije i sve moguće nagrade koje treba da imaju. Koliko ti je iskustvo u folkloru pomoglo i pomaže još dan danas u ulogama koje dobijaš u pozorištu na Terazijama? Pa pomaže mi mnogo. Ja kad sam se
sad prisetila zbog našeg razgovora, između ostalog igrali smo Ivkovu slavu. To mi je bila jedna od prvih predstava u pozorištu na Terazijama. Ivkova slava, znači igrali smo neko Vranje. Onda Cigani lete u nebo, dan danas igram kod Vlade Lazića, dobila sam vrlo lepu ulogu, igram Svetlanu gde pevam i glumim i igram taj folklor, taj ciganski stilizovani folklor. To je meni tako prirodno. Prosto mi je normalno i prirodno i da pevam i da igram. I onda su se čak neke moje kolege zbunile, pošto se to desilo u poslednjih par godina, sam ja dobila tu Svetlanu u Ciganima, da igram, kao, pa ti pevaš. Mi jesmo imali pevanje na audiciji, ali to je bilo pevanje koje ti je dovoljno da pomogneš u nekoj koreografiji, pa i da zapeva baletski ansambl. Ali ovde pevam sama. Prosto je uloga. Pa kako ne bi pevala? Rekao, pa prvo sam završila muzičku školu, okej, to je nebitno, ali sam igrala u ansamblu Kolo. Ne može niko da igra u ansamblu Kolo ko ne peva. Imali smo ozbiljne časove pevanja, znači pamtiš u Kolu, znači ide ujutru zagrevanje, balet, pa onda časovi, ne znam, koreografija, sve, pa pevanje, tek od jedan ide pevanje. Znači, prosto časove smo imali svaki dan usavršavanje svega toga. Tako da znači mi mnogo. Postoje predstave, evo jedna anegdota. Došla je Mojica Horvat da radi Zonu Zamfirovu u pozorištu na Terazijama. To je već njoj bila druga ili treća koreografija. Radili smo Chicago, pa i Maratonce, i Zona Zamfirova. A ja sam njoj asistent. Ona je mene odabrala na drugoj predstavi da joj budem asistent koreografa. I ja kažem, Mojica, nemoj da se, pošto je ona Slovenka iz Slovenije i njena usko stručna je latino plesovi, ja kažem, nemoj da se sekiraš, ja ti petljam Vranje, bez problema, čoček mi je u krvi. A ona kaže, ne, Niš, ja to Niš ne znam. Dobro, rekao, aj šta će sad da smisli, radimo Zonu Zamfirovu, kud će žena, ne znam šta će da uradi. Ne, ona je smislila da apsolutno stepujemo u step cipelama brodvejski step. Znači, apsolutno svi koraci sa Broadwaya koji se izvode time step, double step, triple step, neki Broadway i neki božanstveni koraci koji se stepuju na Broadwayu, koje gledate onim muziklima američkim, ona je sve to ubacila u Zonu Zamfirovu i fantastično je to upakovala u muziku. I kad smo krenuli to da radimo, on kaže, a gde si ti učila step? I ja kažem, nigde nisam učila step. Ja sam samo igrala folklor. I tako sam se istakla, dobila sam i Kalinu da igram i dan danas je igram i dođite da vidite u pozorištu na Terazijama kako u Zoni Zamfirovoj stepujemo svi. I tu su se istakli baletski, odnosno folklorni igrači u baletu u pozorištu na Terazijama. Znači, kogod je igrao folklor, on je mogao jako lako da odstepuje sve što je ona pokazala. Mi do tad nismo stepovali. Jesmo, nekad ranije sa našim divnim Ljubišom Simićem, učili smo, ali to je bilo davno, prosto nismo obnavljali u predstavama. Pozorište na Terazijama je inače zanimljivo što igramo toko najrazličitije vrste plesova, pa između ostalog i folklor se provuče u mnogim. Imali smo folklor i u Mister Dolaru. Znači, kod Vlade Lazića je to, otprilike uvek ide neka ta srpska linija. Provuče, da. Imali smo i tavrlje i svašta nešto i baš smo onako, uvek kupimo publiku u pozorištu na Terazijama kad pljusnemo neki srpski folklor. Zato što publika ne očekuje da vidi u stvari tradicionalnu igru, ali na poseban način izvedeno. Apsolutno, zato što je to kroz neki džez i upakovano u musical, a onda im daš u stvari ono što je naše. To su naši proizvodi. Koliko ti uspeva da brzo skineš, recimo, korak kad se radi, kad koreograf dođe pa daje zadatke? Ide mi dobro. Neću biti lažno skromna, ide mi dobro i rekla sam, kad me pitaju šta želiš sebi, ja samo želim da dođe koreograf ispred mene i da ja to ne umem. To bi voljela da mi se desi. Da stane neko ispred mene i da kažem, ovo ne bi mogla. Ja ne kažem da mogu sve, pogotovo ne možda ovo što klinci danas rade ili neka druga vrsta contemporary dansa ili bilo neke nove, ovo što rade iseckano, svašta nešto, probala bi, naučila bi. Ali u pozorištu na Terazijama, kako god je došla od koreografa, nekako sam vrlo brzo napravila dobar kontakt sa koreografom i vrlo brzo skinula. Tako sam između ostalog i kad je Chet Walker došao sa Broadwaya, dobila ulogu kod njega u kabareu, a kasnije sam dobila i stipendiju i bila sam u Americi kod njega u Jacobsville u školi. Pričaj, kako je bilo? Novo iskustvo? Jeste, bilo božanstvo. Ja sam mislila recimo da sam već starija, međutim on je rekao ne, apsolutno nisi stara, svako ima pravo da se školuje za nešto. Ja sam se možda u tom trenutku, pošto sam imala već 30 godina, u tom trenutku sam se verovatno školovala već za koreografa ili pedagoga, zašto nikad nije kraj školovanju, jel? Tako da uživala sam, ali opet sam doživjela da
recimo u Americi su se divili tome što imam baletsku školu. Jer imati rusku baletsku školu završenu, za njih je sve veliki plus. Znači, to je dobra osnova. To što mi u Beogradu imamo Lujo Davičo i tu rusku baletsku školu, daj Bože da opstane i da bude što kvalitetnije, to treba da gajimo. Eto, to je za njih, za Amerikance, bio šok kako sam ja završila u mjuziklima, a školovana sam ne za mjuzikle, mi nemamo školu za mjuzikle, to je njima bio šok. Kako ja kao balerina koja je školovana za klasičan balet mogu da igram u mjuziklima. Eto, tu mi je pomogao folklor, jer sam kroz folklor naučila stepove, sinkope, pevanje i tako dalje. I onda sam sa folklorom i klasičnim baletom došla do mjuzikla. To je to. To školovanje tamo, koliko ti je pomoglo dalje za uloge, za napredak? Jeste. Mislim, prosto imala sam divne pedagoge koji su sa Broadwaya i muzičare s kojima smo pevali. Kažu ti da ono što je osnovno što sam naučila, što možda znam i iz baletske škole kroz glumu, važno je da sve što pokazuješ na sceni mora da ima priču. Znači, ako ja tebi imam šta da ispričam, onda nema nikakvih problema. Ti ćeš me kao gledalac razumeti, poslušati, držat će ti pažnju. Ako ja nemam šta da ti pokažem, ću mlatim rukom bez razloga, onda tu nema smisla. Znači, mora sve da ima smisla, da ima priču. Pričamo o pozorištu na Terazijama. Gledala sam veći deo repertoara. Moram da priznam, upadaš u oko. Ok, balerina, ali nestandardna balerina. Baš taj folklor što si sad malo prepričala ti oplemenjuje i tvoj pokret nije klasičan. Balerine malo drugačije gaze, malo drugačije su... Da, ja mislim da je u tome moj taj neki moment da sam drugačija. Baš zato što sam prošla kroz folklor i onda samim tim sa tom nekom glumom koju ja dodam, jer sam shvatila da moraš da prebaciš rampu, da imaš neku priču i ako svaki put ono što igram mora da bude priča koju ja tebi pričam, onda uz taj folklor i uz taj neki pokret koji je malo drugačiji od 4 tačke. Klasičan balet su 4 tačke. I ja kad sam došla u pozorište na Terazijama, kad su rekli da moram se iskrenim, ja moram da izbacim kuk, ja sam bila u šoku, kako sad izbacim kuk kad sam učila 8 godina 4 tačke. To je klasičan balet, sve je vrlo jasno i ograničeno vrlo. Ali, eto, ja sam vrcava, naučila sam to i u folkloru i u nekom modernom baletu i kroz glumu. Imali smo mi i glumu u baletskoj školi i u folkloru. Recimo, ta čuvena ciganska igra. Ja sam krenula da je učim, moja majka igrala tu solističku čuvene cigane iz kola. To je, znači, jedna žena i mama je to igrala sa Makijem, pa posle sa Radojicom. Sa Radojicom, jeste. Ja sam to upijala. Meni je to bilo božanstveno. To je tako jedna divna, ljubavna priča, karakterna između muškarca i žene. I ja kad sam bila u kolu, taman sam krenula to da učim. Znači da sam imala potencijal za to, međutim, otišla sam. To je gluma. To je bila čista gluma gde Radojica glumi nekog muškarca, ona ga zavodi i tako dalje. Tako da ima toga i u baletu, ali ne znam. Eto, umem to prosto da iskoristim. Kako si uspevala da spojiš obaveze kao majka i obaveze u pozorištu, obaveze koje se tiču poslovnog sveta? Pa meni to nije bilo nešto što se odvaja. Ja sam jako želela da budem majka i nadam se da sam dobra majka i očigledno se iz moje dece vidi danas da sam bila dobra majka i bit ću zauvek valjda. Moja deca su odrasla u pozorištu kao što sam ja odrasla na Kolarcu ili na fudbalskom terenu, tako da meni je to bilo normalno da ja idem na posao i da oni idu sa mnom ili da oni idu u školu, pa da ja izmem, pa da se... Prosto sam imala i podršku, imala sam dobar primer moje majke. Samo dobra organizacija, muzička, baletska, predstava, turneja, znači samo ko gde koga uzima, vaterpolo, klavir, samo dobra organizacija i sve može i ljubav. Pa mislim, prosto, ako ja volim svoju decu, onda i oni vole mene, a onda oni vole ono što ja radim i ja volim ono što oni žele da budu i prosto je to normalno. Zašto bi se ja odrekla? Ja sam pomislila u jednom trenutku kad sam rodila prvo dete, ću prestati da radim. Ću se samo baviti njome, što jeste. Treba da se bavim njome, da brinem o detetu, ali ako ja nisam ispunjena profesionalno ili kreativno, ako ja nemam to svoje što me vuče negde da mi ovde igra srce kad čujem dobru muziku, jer ja bi zaigrala gde god da čujem dobru muziku, zašto bi mi to bilo ukinuto ako imam dete? Naprotiv, i tako sam i vodila se srcem i moja vera je odrasla na Terazijama.
sa otvorenim ustima, isto kao ja na Kolarcu. Tako i Arsenije i nisam uspela da ih spasam od pozorišta. Pa krv nije voda. Tako. Kako? Tako je, tako je. Pričali smo o pozorištu na Terazijama, pričali smo o ansamblu Kolo, o Fruli malo, a da li ima još momenta u tvom životu gde si ti bila deo folklornog ansambla? Desilo se, moja majka je bila umetnički rukovodilac GSP Polet, folklorno društvo, jedno divan ansambl na Dorćolu. Ona je držala neke probe dole i napravili su turneju. Desila se turneja za Francusku i falio je neko. Pozvala me je i pristala sam da budem deo tog ansambla i to je bilo za mene toliko slatko i božanstveno, jer je to bilo u stvari samo ja sam učestvovala u toj letnjoj turneji. Išli smo do Pariza, pa smo dole na moru Toulon, Saint-Tropez, ne mogu da se setim sad još nekih mesta. Dole je bio lep veliki festival. Folklorci se skupljaju iz celog sveta i to je toliko lepo. Mislim da amaterski folklor treba da se gaji, zaista. Znači, toliko znam srećnih ljudi iz Lole, Abraševića, Krsmanca, pa eto i taj Polet i neka mnogo ne znam, Talija, da ne nabrajam sad, vi to mnogo bolje znate koliko ih ima. Ja mislim da za svakog ima dovoljno festivala da putuju po svetu, da se druže, da upoznaju druge ljude iz drugih zemalja i da se druže, da provedu divno leto i neku divnu turneju, da upoznaju neku zemlju i nešto. I tako sam ja te godine, mama me zove kao, hoćeš, a ja već uveliko veliki profesionalac u pozorištu na Terazijama, pa mislim kao sad razmišljam da li sad da se ja sad tu vraćam da igram folklor, međutim da se cimaš, a? Da se cimam, dobro. Međutim, ja sam uživala zaista i tad sam zaigrala cigansko, znači igrala sam na toj turneji tu njenu tačku koju je ona igrala u Kolu, pa smo igrali tamo i svašta nešto drugo, igrala sam malo Vlaško, to mi je omiljena koreografija. Malo Vlaško obožavam, to mi je nekako, to je nešto što meni prija kao ritam i to me strašno ispunjava. Žišku ti? Volim Leskovac, volim malo Vlaško, volim šopske igre, volim sve to tako što je, pa i Staru planinu i sve nešto što je u tim ritmovima južnjačkim našim. Tu mi zaigra srce uvek. I evo, kada pravimo paralelu folklor-balet, u folkloru su i dečaci, devojčice, momci, devojke. U baletu baš i nema toliko zajedničkih igara. Pa nema ansambl, da. Najmanje ima tih ansambl, mada ima baletski ansambl, je veliki, ali drugačije to nekako. Soliste u baletu, soliste i tu svi gledaju u solistu. Taj nekako baletski ansambl su samo slike neke i meni to nije bilo. Ja sam znala da neću recimo biti prima balerina. Ja sam to vrlo dobro znala o sebi. Ja sam odlično prošla kroz baletsku školu, a uvek sam imala 5 iz karakternih i iz podrški. To je nešto što je meni, znači skokovi, piruete, karakterne igre, to me je vuklo i to mi je išlo. Klasičan balet, dobro, ali teže. Prosto nisam bila ta koja će biti jedna jedina solistkinja, a u folkloru nekako svi imaju svoj prostor i taj ansambl je kao jedna duša. Ne znam kako to da opišem, ali neverovatno je da se u ansamblu, bez obzira što je ansambl, svi vide. Ali opet kažem, da sam muško igrala bi folklor. To kad krenu oni stepovi, njihovi lupanja, ona muška, nekako ta energija mi je divna, da. Pored angažovanja u pozorištu na Terazijama u smislu igrač, pevač, glumac, da li si se oprobala u još nekim žanrovima? Da li si probala da se baviš koreografisanjem? Da li si angažovana bila u tom smislu? Jesam, da. Za mene je koreografija bila takođe deo posla. Znači, vrlo mlada kad dobiješ poziv da, ne znam, odigraš na nekom koncertu ili show programu ili nekom spotu, nešto ko moraš da uradiš koreografiju. I ja sam kao mlađa već shvatila da me to interesuje, da mi ide lako. To je ono kad pitaš da li mogu da skinem. I onda meni nekako jako brzo padne na pamet šta bi moglo da bude u toj nekoj muzici i shvatila sam da imam smisla za to, tako da prosto na različitu muziku mogu da osmislim neku koreografiju. I mislim da je danas lako biti koreograf, zato što je sve dostupno i divim se koreografima koji su nekada radili, kao što je bila Lidija Pilipenko, koja u ono vreme, kada možda na nekoj televiziji negde uhvatiš neki snimak nekog ili putuješ negde pa vidiš pa zapamtiš, mi smo gledali, pamtili pa vadili iz svoje memorije nešto, danas je to sve u ruci. Danas mislim da može da bude svako koreograf, to mi se ne dopada, ali Bože moj, to je prosto nešto novo sa čim moramo da živimo. Ali ja sam osetila kod sebe potrebu da
budem koreograf, da. I vrlo često sam dobijala prilike, tako sam radila sam i prvo kao balerina na RTS, oni čuveni show programi, Sonja Lapatano i tako dalje, pa onda neka smena generacija, onda sam i ja, kao i neke moje druge koleginice, dobijale šansu da radimo čitave show programe. Samim ti smo radili u nekim kabareima, neke koncerte i tako dalje, onda su došle i neke serije, bila je ta neka čuvena firma Film 87, uradila sam 3 serije za njih, to sa Italijanima koprodukcije. Tako, prosto mi je to išlo i onda je počelo i da me zanima. Nisam bila u prilici da se školujem za to dalje, opet zbog teških vremena, 90. Htela sam u London, htela sam u Grčku, nije mi se to ostvarilo, ali sam uvek bila u poslu i mene je prosto negde posao školovao. Na taj način sam, upoznavajući koreografe i reditelj, imala sam priliku prelepu da radim i sa Jagošem Markovićem i sa Kokanom Mladenovićem kao pozorišnim rediteljima, sa Vladom Lazićem. Dan danas radim i Vladi sam izuzetno zahvalna. Vlada me je zvao prošle zime u Madlenijanum. Napravili smo valcer poručnika Nidrigena, to je jedna dramska predstava, a onda mi on šapne, kaže, nemoj da im kažeš glumcima, to je koreodrama, a nemoj da im kažeš. To se mi šalimo nekako interno. Vlada mnogo voli da se provuče koreografije, voli da mu je sve tako mistično i puno koreografije. I Vlada Lazić me takođe počastio i sada mi je dao koreografiju u Vršcu. Radila sam koreografiju za Koštanu. Eto, to je folklor. I ja sam očekivala, na primjer, da ću raditi folklor, međutim, opet ne da Vlada Lazić, on mora da izmesti stvari. Kako to čika Vlada radi. Kako to dobri Vladica naš radi. On voli da izmesti stvari, ne sme ništa da bude obično. Tako smo uzeli folklorno društvo, pošto prosto u Vršcu nema baletski ansambl u pozorištu, onda smo uzeli jedno divno, Laza Nančić, jedno divno folklorno društvo, divni, talentovani mladi ljudi, otvoreni za saradnju i od njih smo dobili modern balet. Tako da smo nešto sve izmešali. Ja kažem, ali molim te, Vlado, samo malo da zaigraju Vranje. Ne. Samo da zamiriš. Ne. Onda u jednom momentu kad je rekao, ma daj ono Vranje, kaže. Ipak smo ga provukli. Tako da smo napravili jedan miks raznih vrsta plesa, ali sve u funkciji te predstave da bude začudna, moderna i drugačija. Kako ti je bilo da radiš sa tim folklornim igračima? Oni su amateri, naravno. Oni su amateri, ali ja znam šta oni mogu. Zato što sam prošla kroz folklor i to mi je onda lakše. Prosto ne mogu da očekujem od njih da imaju neke ruke velike, zato što oni igraju sa spuštenim rukama i njima je to strano. I u polukrugu. Tako je, u polukrugu, u formacijama, gledaju jedni druge, teško im je da se izvuku, teško im je da prave nepravilne formacije, da budu solisti sami, da nešto izlaze i onda sam ih tako u grupama pakovala, ali sam znala šta sve mogu nogama, tako. A bilo je lepo, bilo je lepo. Upravo si sada rekla jednu problematiku koju imaju folklorni ansambli generalno. Da se izvuku iz polukruga i šta ćemo sad? Šta da radimo? Kad treba da pevamo pesmu i sad je tu foršpil i sad je tu vreme koje treba ispuniti. Jeste. Pa, ja uvek se divim, recimo, glumcima koji umeju mirno da stoje na sceni. To je škola, verovatno, to je zanat. Prosto ja kad stane, ja sam to kao klinka, nisam znala. Sećam se, radila sam, Milenko Zavlaćanski je radio predstavu Ljubinku i Desanka, Ace Popovića i ja sam imala solo kao balerina, sam učestvovala u predstavi da tu budem nešto. I on kaže, samo stoji tamo. Ja stojim i kreće nešto, kako krene muzika, ja sam kaže, smiri ruke. Kako da smirim ruke? Kako je moguće da smem da smirim ruke, jer stalno mi je uvek, evo ja i sad kad pričam, ja igram. Znači, jednostavno mene vuče pokret uvek. To treba naučiti da se svedeš, to glumci uče u školi, nije to za džabe, da se svedeš i da samo preneseš energiju, da smiriš i da ne moraš ništa da uradiš. A folklorcima još teže i kad treba da urade. Mislim, ima i jedno i drugo, tako da sve se to uči, sve to zanat u stvari. I malo iskustvo, malo zanat, malo i talenta treba. Pa naravno, malo više rada, malo neko ko stoji ispred njih da zna malo više stvari vezano za scenu, naravno i scenske zakonitosti. Jeste. Pa ne, ja sam njima prvo što sam im rekla sam, deco, ne možete da pogrešite, to je prvo. Znači, ne treba da imate tremu u tom smislu. Ajde da pravimo nešto da budemo kreativni i kad stojiš na sceni, moraš da znaš da te neko gleda, ali ne to da te plaši, nego da mu prebaciš energiju. Znači, ako je tebi lepo, ako ti uživaš u tome, ako si ti uvežbao to nešto, ako ti imaš šta da kažeš, pa neko će odreagovati na to.
sigurno. Da, energija pokreće srce, je, mislim, nema tu. I kad je. se pređe ta rampa, u stvari, kad sa scene ode u publiku, publika vrati. Tako, ja to osetim u pozorištu na Terazijama. Ja, kad krene predstava i kad se podigne zavesa, kad krene prva numera, mi smo u publiku ili upecali ili nismo. Znači, oni ili oddremaju, mada teško oddremaju na Terazijama, uglavnom su stajaće ovacije. Tako isto i u kolu. Zaista, i u kolu isto ljudi ne mogu da ostanu ravnodušni i svaka čast za ansambl Kolo. Znaš šta mene impresionira? Kad se završe predstave, pomenula si sad, ajde vraćamo se ponovo, pozorište na Terazijama, završite predstavu, ide poklon i sve i sad većina tu je ono kao, ali ti si stalno u pokretu. Iako je aplauz, poklon, gotovi smo, završavamo, ne, ti ne staješ. Mene vuče ritam. Evo ti sada pustiš u studiju, ja bi odmah nešto. Vuče me ritam. To je prosto nešto što je u meni i nešto što me čini srećnom. I ja zato sam srećna, zaista sam srećna osoba jer se bavim poslom koji volim. I prošla sam kroz toliko toga. I kroz folklor, i kroz balet, i kroz musical, i svašta nešto sam prošla i uvek mi je bilo puno srce. Ja dan danas želim i volim da igram. I to kad me pitaš kako sam uspela decu da odgajim, a da radim, pa ja bi mislila da me neko ubio da ne mogu da igram. Prosto to nije bilo u pitanju da ja ne igram. Znači, sad, naravno da nisam valjda poludela pa ću igrati zauvek. Apsolutno mora da se desi hitno smena generacija. To opet apelujem na ljudi iz ministarstva. Dajte nam da idemo u penziju, stari smo, pa ćemo se mi baviti honorarno time kao penzioneri. Kako stari? Pa dobro, 30 godina rada, malo li je. I kroz tih 30 godina rada mnogo scena. Gostovali ste van vaše matične kuće, naravno sa matičnom kućom. Kakva je reakcija ljudi kad odete na stranu? Kad izvedete Zonu, Cigane? Božanstvena. Znači, pozorište na Terazijama ozbiljno proizvodi mjuzikle koji mogu da pariraju Brodvejskim. Apsolutno, mi imamo svoj proizvod i to može da bude srpski brend. To je srpski mjuzikl. Znači, i Zona Zamfirova, i Maratonci, Trče počasni krug koji smo imali. Cigani su ruski komad, znači to je ipak neka licenca, nije licenca, ali nije srpski komad, ali zato imamo Mr. Dolara. Znači, imamo mnogo srpskih mjuzikala koje pravimo i ljudi budu raspamećeni. Jer ono što je kupljeno sa Zapada i sa Broadwaya je već poznato. Mi imamo licencu koju moramo da ispoštujemo i to uradimo odlično. I u tome smo super. I u tome smo sjajni, zaista. Znači, ne može svako baš da odgovori zadatku. Mi možemo, ali ovo što mi proizvodimo srpske mjuzikle, mislim da je to baš onako velika stvar. Da, i fenomen mjuzikla Cigani lete u nebo. Kad se pojavi repertoar, Ćao, zdravo, nema karata. Da, punih 20 godina. Cigani lete u nebo. Kažu, to je neka vlaška magija Vlade Lazića. Tako kažu, ali ja verujem u to. U svakoj šali pola šale, ili da? Jeste, ovo je pozdrav za Vladu. Ne, Vlada prosto ima nešto. Nešto se sklopi, uklopi da proradi i da ne prestaje. Mnogo je lepa predstava, ljudi vole. Da li je to ta ciganska muzika, da li je to... Sad je već i smena generacija. Znači, nekad su to igrali Ivan Bosivčić i Milena Vasić. Boske nam se vratio, sada je tu Šurbanović i Olja Bacić i Miona Marković. I to su neke nove generacije, novi duh, nove sve, ali predstava i dalje živi. Ali energija je takođe... Pa ciganska duša i folklor. Opet je folklor negde centar svega, zato što je folklor ono što je iz naroda. To je prosto nešto, mislim, ja znam da postoje ljudi koji dan danas tragaju za novim koreografijama, idu po selima i traže te izvorne koreografije. U Kolu su ozbiljni ljudi to skupljali i bave se time, da se vidi kako je u nekom zabačenom selu neko igrao. I tako je to nešto što je došlo iz dubine duše i srca. To je folklor i to ne može da propadne. Prenosi se s kolena na koleno i uz malo profesionalizma, malo tradicije, sve zajedno kad se uklopi, to ne može da propadne. Da, genij su čudo. Pa ne, ali tako je sva muzika danas koja je moderna, provučen je neki etno. Koju god da čujete od Stinga koji je provukao neku, da li je libanska, ova, ona, znači koji god svetski bend je uspeo, on mora da ima neki folklorni prizvuk neke zemlje.
Tako da ono što je izvorno, to je sve ono što se vraćamo se sebi i izvor. Sve je izvor, u stvari. Jasno. Spamelot je deo takođe tvog angažovanja, koliko se ja sećam. Pa hvala ti što si me podsjetila, ali to mi je zaista nešto na što sam najponosnija. Spamelot je Brodvejski mjuzikl koji je kupljen i Rale Milenković je režirao, Jelena Jovičić je to organizovala kao delom producent i pozvala me da radim tu koreografiju i imala sam čast da radim sa velikim glumcima našim srpskim božanstvenim i Nikola Kojo i Đuričko i Kičić i Turajlija i sjajna glumačka ekipa na čelu sa Jelenom Jovičić koja je neprikosnovena, kraljica mjuzikla, jer vrhunski peva, prvenstveno dobro izgleda i ona to lako radi, prosto to mora da bude lako. To su tako dobre numere, između ostalog Always look on the bright side of life. To je čuvena muzika, u stvari je to musical Monty Pythona. Znači, trupa Monty Python iz Londona, koja godinama pravi onako svoje emisije, skečeve, filmove, čuvena trupa. Ovo je jedan odnosno musical koji je napravljen na Broadwayu 2005. A mi smo ga ovde radili 2017. I ja sam radila koreografiju. Čak sam dobila pohvalu od Chet Walkera koji je tad bio u Beogradu i gledao i rekao je bravo. Ovo je, kaže, kao na Broadwayu, ovo je sve super, fantastično smo uradili. Tako da, tu je step isto bio presudan, jer oni svi baletski igrači muški stepuju. Pa kako drugačije nego kroz taj ritam koji sam naučila u folkloru. Ja sam pritom dobila muziku i onda sam morala taj step da skinem samo kroz muziku. Nisam imala snimak, nego sam morala da čujem i mnogo mi je pomogao folklor. Znači, taj step i te sinkope i sve sam uspela da napravim kako treba i da svi budu srećni, zadovoljni i ponosni. Mnogo mi je žao što se ne igra Spamelot, ali to mi je, baš sam ponosna, jedna od boljih koreografija. Bitno je da je urađeno. Biće Bože zdravlja. Jeste, urađeno, zapisano i tako. Da li ima još nešto što nismo spomenuli, a deo je možda tvog glumačkog, igračkog, tvoje karijere? Verovatno ima mnogo toga. Ne znam, još uvek radim, u pozorištu sam na Terazijama svako veče. Evo, jedna od lepših predstava je Revija koja se trenutno dešava. To je iz raznih mjuzikala po jedna numera. Dođite da vidite, to je predivno. Ne znam šta bi još rekla. Prosto, moje detinjstvo je vezano za folklor i ceo moj život se nekako taj folklor provlači i daje jednu neku posebnu boju u mom životu. Kad se završi predstava, koja god, sa repertoara, tvoj osjećaj kad skineš kostim, pogase se reflektori, spuste se zavesa? Pa imam svrhu. Znači, potpuno mi je srce puno i srce mi je na mestu i to je moj zadatak u životu. To je ta disciplina neka od malena, kao jeste disciplina, ali to je toliko nabijeno emocijama, svi su srećni. Ja kad izađem iz svoje garderobe i krenem pored kluba i kad neću da uđem u klub i hoću da odem kući jer sam možda umorna, mnogo ljudi sa ovolikim osmehom čeka i kao joj, bilo je prelepo i toliko mi volimo i samo shvatiš da si učinio nešto lepo i da je lepo meni i da je lepo drugima. I dok je tako lepo i meni i drugima, ja ću igrati. Tvoja poruka za kraj našeg razgovora? Igrajte folklor i upisujte decu na folklor i svi ćemo biti srećni. Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, toliko od Ćose i mene za danas. Vidimo se za 7 dana, a do tada prijatan dan vam želim.